veliki srpski pesnik Ljubo Varušumović. Evo ga! Ljubo na binu! Ajde na početku jednu zdravicu. Kaži zdravicu. Narode, neka ti zdravica ova bude umesto blagoslova. Što god radio, deca ti se rađala. I kada pevao, i kada snevao, i kada mukama odolevao, deca ti se rađala. I kada ratio, i kada patio, i kada pamtio pa vratio, deca ti se rađala. Nije bogat ko ima volova, već kćeri i sinova. Nije silan ko ima pušaka, već kolevki. I kada ljubio, i kada ogrubio, i kada glavu s ramena gubio, deca ti se rađala. Nek ljubav nadjača, nek ne bude plača osim dečijeg. Silni nek se svađaju, slabi pogađaju, a tebi nek se rađaju i kada kadio i voćke sadio, pa i kad se ljutio i bogoradio, deca ti se rađala. A daće Bog da rodi zob i uzri klas, pa da bude i za konje i za nas. I kada sveca slavio, i kada školu pravio, i kad se u čudu čudom bavio, deca ti se rađala, narode srpski. Amin. Daće Bog. Varušume, hvala što ste pristali da budete TV lice koje pokazuje da živi kao stav normalan svet. Hvala vama. A počeli smo emisiju snimkom, kako recitujete, jednu od najljepših pesama u istoriji naše književnosti, Zdravicu, na proslavi Minje Subote, gde ste pokazali kako je to prijateljstvo koje traje decenijama. Zdravica je ostala zabeležena kao nešto što je čarolija naše poezije, ali je u priličnoj koliziji sa vašim izjavama u poslednje vreme da beznadežna deca rastu uz beznadežne roditelje. Kakvi smo to roditelji danas i koliko se to promenilo od onog vremena? Pa dobro, roditelji, kod nas ne postoji nikakva ustanova obrazovna koja bi obrazovala roditelje. Dakle, mi roditelji, mislim i sebe stavljam, među te amatere, roditelje. Mislim, toliko sam ubeđen da smo amateri, da sam čak izmislio jedan lik na televiziji svojevremeno, Čalac, profesionalac. Igrao ga je Lane Gutović i to je bilo zaista poučno. Naravno, vaspitavati decu instinktivno, dakle, majka, otac, zna se šta je to u patriarhalnom delu i u ruralnom delu Srbije, Jugoslavije i uopšte, ja verujem, i sveta. Znalo se da se ličnim primerom deca najbolje vaspitavaju. I danas to važi, ali ličnosti koje treba svojim primerom deci da daju poruku kako bi trebalo da se ponašaju i tako dalje, opterećena su bezbrojnim smetnjama. Dobro. Na vezama. Onemogućeni su televizijom, onemogućeni ovim elektronskim čudesima koja deca ne ispuštaju iz ruku i tako dalje. E sad bi trebalo i obrazovni naš sistem, a i uopšte ponašanje obrazovnih ustanova, a ja RTS i dalje smatram, ne znam da li sam u pravu, obrazovnom ustanovom prevashodno. Jer ove privatovizije, kako ih ja zovem... Kako dobra kovanica, privatovizije. Da, privatnici nemaju... Oni imaju smisla, oni znaju sve, oni su lukavi i tako dalje, ali profit im je potpuno opseo mozak i opseo onaj deo u stvari ličnosti koji bi trebalo da emituje neku empatiju, da emituje neku svest o društvenoj potrebi. Toga nema. Uz niz lepih reči kojima ljudi pokušavaju da opišu sve što radite sve ove godine, čini mi se da je najlepša od svih definicija Vlade Ribnikara. Ljubivoje Rašumović je čovek koji čuva sva detinjstva. Kad čuvate sva detinjstva i tvrdite da sve potiče iz detinjstva,
Kako se danas sećate svog detinjstva? Je li bilo važno što su vaši roditelji bili tako mladi kad su vas dobili? Pa naravno da je bilo. To je bilo najvažnije. Da su bili nešto stariji, možda bi oni se ponašali malo autoritativnije. Da. Oni su bili, dakle, mladi, imali su 17, 18 godina, 19, kad su nas dobili, brata i mene. Pa smo mi nekako rasli kao drugari, sa punom slobodom i sa, kako bih rekao, sa uvažavanjem. E sad, moj otac je ostao i bez majke i bez oca 918. godine, znači na porođaju majka je umrla, otac posle tri dana. Kako je meni prababa govorila tada da je Ljubiša umro od tuge za Ivankom posle tri dana. Međutim, mislim, meni je to lepo. Ja i dan danas, znači, imam babu i dedu od 18 i 19 godina. Ali oni su u stvari umrli u vreme kad je u Evropi od španske groznice umrlo 70 miliona ljudi. Odnekud na Zlatibor je došla ta epidemija, tako da su i moji deda i baba umrli od toga. To je sad moja pretpostavka, ali ne vidim mogućnost da je jedan Gorštak umro od tuge za svojom mladom i lepom ženom, da nije bilo tu španske groznice ipak. Kako ste se vi ponašali kad su vam se deca rađala? Imate tri sina. Koliko ste imali godina kad ste dobijali decu? Da ste bili mlad roditelj? Pa ja sam imao valjda 27 ili 8. Dobro. Ne znam sad i tako. Promenila ste vremena i to je mladost. Pa onda 30, pa 35, eto. Hteli smo više. Zaklinjali smo se, dok smo studirali, naravno, da ćemo imati tovar dece. Sad taj tovar dece, ja nisam znao, ja sad pitam Natašu, dobro, koliko je to dece? Je li to 12 kao tuce dece? Kaže, ne, jedno više nego što je moja baba imala, znači 14. Nataša je ljubav iz fakultetskih dana, studentskih, sa književnosti, jel? Da, da. I govorili ste, zaslužna je za mnogo stvari u životu, a što se tiče spoljnih, za taj imidž, te brkove i za jedan nadimak. Mrki. Otkud mrki? Ko bi rekao da ste vi mrk čovek? Pa jesam. Ja sam došao u Beograd. Pre svega došao sam iz sela. Došao sam iz Užica sa prebijenim prednjim ovim zubima. I to ovako ukoso. Tako da sam ličio malo na vampira. Ali posljedica tuče se... ili posljedica... Ne. Posljedica nepude. Pada sa onog končeta na času fiskulture. Dobro. Onda sam prestao da se smejem, jer sam stvarno ličio, bio strašno. E sad to... Pa ne, vidite, i dan danas ja... Kad se smeje, maltene, ne vide mi se zubi. To je, znači... Mimika. Refleksno, prosto, ja sam minimizirao tu mimiku, da mi se ne vide zubi, da mi se ne vide desni, kad se smeje. Nego sam se smeo, čak sam i govorio jedno vreme oko zatvornih usta iz trbuha. I odatle mrki? I onda, znači, takav, formirala mi se ovde ova bora na čelu. I otuda mrki. Naravno, to se sad izmenilo, to mrki ostalo je u porodici samo. Iako me neki drugari, ovako neki baš van porodice, i dalje zovu mrki. A brkovi kao imidž? Pa brkovi su, to je sad, kako da imam jedan mladež ovde sa leve strane, koji sam uvek sekao brijačem kad se brijem, i onda me Nataša naterala da pustim brkovi.
To je bilo negde, recimo, nekih 70-ih godina, ja sad ne znam tačno kada je to bilo. Znam da je bilo na moru, u Bečićima, kad sam se jubilarni stoti put isekao i krv krenula, onda je ona ljutito rekla da pustim brkove i ja sam je poslušao. Nedavno je u novinama objavljeno kako ste sve ono što je od tih malih knjiga skupljala Nataša zaveštali jednom muzeju u Beogradu. Pa kakva je to ljubav prema mini knjigama? To su neke specijalne edicije. Pa dobro, Nataša je imala sve, je volela je sve što je u malom formatu. Ona ima zbirku malog posuđa koje je tako minijaturno. Male neke kutije i naravno i male knjige, pa male, čak i slike nije volela velike formate, nego što manje i tako dalje. Tako da je meni čak nabila kompleks, pa sam ja mislio, jesam li ja takođe u toj grupi minijaturnih stvari koje ti voliš. I sad, naravno, ja sam drugar sa Viktorom Lazićem, koji je osnovao Adligat, taj muzej knjige i putovanja. I tako razgovarajući sa njim, ja sam mu pomenuo da imam, jer ja ću verovatno, ne verovatno, nego sigurno kod njega ostaviti i svoj jedan legat, da imam taj Natašinu tu zbirku malih knjiga koji je dosta obiman, jer ja sam iz sveta donosio, gde god sam išao, tražio sam te male knjige da kupim. Mogu da zamislim tamo negde veliku frku na Zvezdari u bulevaru u trenutku kad najmanja knjiga velika samo nekoliko milimetara nestane. I onda četiri njena muškarca traže knjigu gde se zaturila. I nismo je našli. Ne? Nismo. Nismo. To je isto, Nataša je dobila od jednog Mađara iz, ja ne znam sad da li je bio iz Novog Sada ili iz Subotice, koji inače pravi te male knjige. To je bila knjiga milimetar sa milimetar, 10 lista, na svakom listu je na 10 jezika pisalo knjiga. The book, ne znam, buh i tako dalje. E sad, naravno, deca mala, i oni su voleli da se kao hvale time, da pokazuju drugarima. Kako su oni to, u svakom slučaju, ta knjižica je negde ispala i onda je usisivačem odneta u Dunav, pa onda u Crno more. I ko zna, neka moruna možda je pojela, pa onda neki Rusi u kavijaru pojeli, tako. Eto kako nastaju priče. Da. Koliko ste godine bili u braku, Rešume? 55. Kako se opstaje u današnje vreme, ali vas pitaju i vaša deca, kako tako uspešni i dugovečni brakovi opstaju? Pa nema, ne, tu nema formule. To znači, dva čoveka se dogovore prosto da žive zajedno i onda je to. Šta to sad podrazumeva? Pa i prema drugarima smo ponekad tolerantni, ponekad nismo. Pa i prema nekim drugim devojkama, ženama smo ponekad ljubazni, ponekad nismo. Znači, brak je jedna vrsta dogovora, doduše sa ugovorom overenim u opštini, ali koji ne mora da, kako da kažem, može da obavezuje do izvesne granice. Dobrovoljna je zajednica uz veliku odgovornost, naravno, prema potomstvu. Ja na tome bih uvek insistirao više nego na tome kako je nama u braku. Jer čovek je primarno stvoren da sa ženkom, kao i u prirodi,
ostvari potomstvo i da vodi brigu o tom potomstvu dok potomstvo nestane na svoje noge. U onom trenutku kad tu odgovornost prema, ajde da kažemo, prirodi, prema Božijem imperativu ispunimo, onda možemo budemo neodgovorni sa svojim životima, da radimo šta hoćemo. Očigledno ste pred porodicu postavljali velike zadatke kada je roditeljstvo u pitanju, pa ste tako imali kućni časopis koji se zvao Ršum, a cena jednog primjerka je bio osmeh. Šta je pisalo u tim Ršum novinama? Pa to je moja ideja da njih zaposlim. Znači, kad zuje po kući, kad oni potroše svoje igre, pa onda roditelji moraju da im nametnu neku svoju igru, ako hoće da ih zabave. Ako neće da deca onda krenu u neku opasniju avanturu, onda sam ja hteo da to bude domaći kućni list za pokazivanje gostima. Znači, onda smo odabrali ko će biti glavni urednik. To sam bio ja, naravno. Majka koja je bila, koja je radila u Ministarstvu inostranih poslova, ona je bila dopisnik iz inostranstva. Imali smo dopisnika iz Komšiluka. Imali smo Vukov rječnik. Dobro. Vuk, najmlađi u to vreme. Imao je neke svoje reči koje su zasluživale, naravno, da se nađu potpuno nove. Recimo, reč šorc. On kaže, znate li zašto se šorc zove šorc? Mi kažemo, pa, kaže nam, zato što se ja šoram u njega. I tako da je... da je on imao tu svoju rubriku, a imali smo dopisnike, kažem, iz Komšiluka koji su javljali. I svako od gostiju ko bi dolazio u kuću morao je nešto ili napisati ili nacrtati u taj list, naravno. Ova me je priča podsjetila na jednu mnogo lepu priču kako ste u nekoj školi jednog dečaka pitali šta radi njegov tata. A on je rekao, dođe kući, čita novine, legne i spava. Da. Jeste stvarno uzeli telefon tog tate i zvali ste? Da, zvao sam ga. On radi u Loli Ribaru, u Železniku. Dobro. Ja mu kažem, druže, u to vreme smo drugovi. Čekajte, vi se javite i kažete Ljubivoj Ršumović. Ljubivoj Ršumović. Da popričamo o vašem sinu. Da, da. Ne, ja kažem, ja sam razgovarao sa vašim sinom. Dobro. Ali sam poželeo da čujem čime se vi bavite. Rekao, jer vaš sin mi je rekao nešto što mene nije zadovoljilo. Pa šta je on rekao? Ja kažem, rekao je, kad sam ga pitao šta radi tvoj tata, rekao je, pa on dođe kući, uzme novine, čita i zaspi na kauču. Kaže, jao, kaže, platit će mi za to. Rekao, nemojte, nije on vas tužio, nego je on rekao istinu. Rekao, dovedite svog sina u Lolu Ribara. Šta vi radite tamo? Kaže, ja radim na jednoj teškoj presi, velikoj nekoj. Dovedite, impresionirajte sina tom velikom mašinom koja lupa kad radi i tako dalje. Tako da on, da bude ponosan na vas. Jao, pa dobro ste mi rekli, morat ću to i tako. Mislim, to je suština, kako bih rekao, suština onog vaspitavanja ličnim primjerom. Bilo bi lepo čuti da li je tata poslušao posle toga. Pa ja verujem da jeste. Ja verujem da jeste. Znam neke klince koji su zbog gostovanja u vašoj emisiji prestajali da psuju, koji su bili bolji. Znam mnogi koji su počeli da čitaju knjige zahvaljujući Ršumu. A kako to izgleda, na primjer, u vaše dece? Je li njima bila neka, da kažem, otežavajuća okolnost u odrastanju, to što im je tata tako poznat pesnik i što njegove pesme moraju da uče kao obaveznu lektiru? Pa one su vrlo samosvesni bili, zahvaljujući majci više nego meni, a valjda i meni, možda i našim roditeljima i tako dalje. Recimo, oni su vrlo otvoreno učiteljicama rekli, mi nećemo da učimo tatinu pesmu, hoćemo Dragana Lukića pesmu da naučimo ili Duška Radovića.
I naravno učiteljice koje su naravno pametne shvatile su to i dale su njima recimo da nauče druge pesme, drugih pesnika. Oni su, jedino kad sam ja osetio da postoji malo nekog toga, mi smo stanovali u Šumicama, a već smo bili kupili stan na bulevaru Kralja Aleksandra kod Cvetkove pijace. Znači, to nije daleko tu, ali za iduću, dok se stan pravio, za iduću godinu, znači, mi ćemo se preseliti, pa smo upisali njih u školu Veljko Dugošević, ovde u Milana Rakića. I onda sam ih ja vozio kol, tad sam imao Mercedes jedan. I Branko mi kaže jedan dan, nemoj da nas voziš tamo do škole, nego ćemo mi izaći ovde na bulevaru pa ćemo preprečiti tamo. I dobro, ja poslušam, ne pitam ih zašto to. Ali dok idem do televizije, meni padne na pamet zašto je to. Oni se stide da ih otac Mercedesom dovozi u školu. Verovatno su oni shvatili da će naići na neku vrstu odijuma, otpora, mržnje, zafrkancije, ko zna čega. I naravno, to smo posle poštovali. Kako odrastaju deca okružena knjigama, pisanjem kućnih novina? Čime se bave danas? Šta su vam sinovi po profesiji? Jedan je reditelj, to znam. Branko je najstariji mašinski inženjer. Bavi se, nema posao u struci. Nešto oko kompjutera, oko umrežavanja i tako dalje. Neke projekte za Ministarstvo ekologije radio. Tako da snalazi se, kako da kažem. Srednji Mihajlo je slikar i grafičar, on je web dizajner. On se oženio devojkom koja je radila već u Emiratima kao psiholog u vazduhoplovnoj kompaniji i on je sad u Dubaju sa njom, tamo je već 5-6 godina. Nemaju dece jer tamo je teško oko toga, mada mi javljaju da rade na tome jer ja bih volio da imamo unuka što više i tako. I Vuk, naravno Vuk je u Beogradu, reditelj, sad je i profesor na fakultetu, predaje dramaturgiju i filmsku režiju, čini mi se. Pa inače, bavi se, znači, filmom. Ja se konsultuje Vuk, ili idete da gledate prve projekcije filma, ili čitate scenarija dok nastaju? Pa, nisam i to je dobro, mada sam ja provalio scenarijo za Ničije dete. Da, divan film. I, mislim, imao sam jednu ideju za... I srećom promenio je kraj. On je imao kraj da ovaj mali pogine na kraju. Zapravo da on kao ode u neku izmaglicu i da se čuje pucanj i tako da se tako završi. Onda sam mu ja rekao nemoj to raditi, prosto naprosto ostavi ga u tom pucanju, u tome neka on dezertira, to je u redu. Ali neka ode u šumu, nek naiđe na neko lane ranjeno, neka ga prigrli i tako nešto bude. Mislim, on je dobro ovo sa Vukom je bilo božanstveno, sa Kurijakom na kraju. Divan film. Da, sjajno. A unučići rimuje li neko od njih četvora? Dobro, dvoje malih su mali. Aleksa već radi. Njemu je stric Vuk nekako idol. Tako da je on sa Vukom radio Anđelku i Andriju. Adaptirali su i prevodili valjda sa engleskog i adaptirali tu seriju. Koliko je njemu sad godine? Kao da su juče nastale Aleksine pesme. 25. Stvarno vreme leti, dobro. Da. Inače studira novinarstvo i sad treba da završi. Pa vidjet ćemo. Sestrica mu je, ona ima 18 godina, upisala je psihologiju, studirala. Rekli ste mi, jedan od nedostanjenih snova je to ta titula, praded. Da, ta titula.
Da, pa jeste titula. Čekam tu titulu i nadam se da ću dočekati, naravno. Malo pre smo sumirali, ja kažem, ja, fantastično je kad se vide ljudi koji sede i čitaju knjige, fantastično je kad neko za sebe može da kaže da je imao tiraž u ono vreme 150.000 primjeraka za Ma šta mi reče, a vi rekao ste nije to baš pravi, bila je knjiga i sa strane, pa je to suma sumarum oko 250.000. Vaše pesme su nalazile put do čitalaca zahvaljujući tome što ih je mnogo koje su imale i muziku. To su pesme koje se pevaju, ne znam koliki su im tiraži, ali znam koliko imaju pregleda na YouTube-u i to je potpuno neverovatno. Pa to, ja sam imao privilegiju da znači, radim prvo u radiju pa na televiziji, da pišem pesme koje su deo emisije, koje se komponuju i odmah se šalju na emitovanje, pa na repriziranje i tako dalje. Ispostavilo se da je naravno ispravna odluka bila da se u emisiji za decu, recimo, Dvogled ili, ne znam, Hajde raz, da imamo takozvani hit emisije, hit. I onda to hit i tada je značilo, znači, za neke narodnjake pa napravio je hit, za neke zabavnjake hit, ali aj za decu da napravimo hit. I, naravno, to je onda obavezivalo Jacu Koraća, koji je radio, recimo, šta ja znam, Mačka i Miša. Aha. I, naravno, i Minju Subotu, koji je radio Deca su ukras sveta. I Radoslava Grajića, koji je radio Vuče, Vuče, Bubolenja. A posebno Zorana Rambosuka, koji je radio, čini mi se, Vekovima, Vuk sa ovcom nešto ima, i Baba Rogu i tako dalje. Naravno, stižu do mene glasovi iz Amerike, recimo. Da su deca učila srpski preko vaših pesama. Da. A vaša deca koje su pesmu najviše volela, šta je bilo za njih apsolutni hit? Pa dobro, voleli su sve, a Vuk nije voleo pesmu Vuče, Vuče, Bubolenja. Pa zašto sam ja Ćale Bubalenja? Pa sam ja morao da mu objašnjavam da sam ja tu pesmu napisao. Kažem, Vuče, kad si ti bio samo jedna svetla iskra u maminom oku. Onda je on počeo da razmišlja, pa mu se dopalo da on bude svetla iskra u maminom oku, pa je prestao da se onda buni. Fantastično je kad neko u životu može da kaže da je bio prijatelj Dušku Radoviću i da mu je on bio mentor na određen način, ali me baš dirnula neka izjava koju sam pročitala u novinama da i danas prvo što napišete, pročitate Dušku. Ne, pročita on. A pročita on? Zapravo, Duško Radović je bio meni urednik 20 godina. Znači, urednik. Sad možete misliti koja vrsta urednika. Znači, više saradnik. Neke moje pesme je on, recimo, završio. Recimo, pesmu 10 ljutih gusara. Ono na kraju, sad je sve u redu. Kako da kažem, poslednju strofu je uglavnom on napisao. Jer on je tražio od mene da mu napišem nešto za Poletarac. Pošto sam bio član redakcije, pa to mi je bio zadatak redakcijski, kaže da naučimo ove najmlađe koji još ne idu u školu da broje unazad. I onda ja napišem 10 ljutih gusara. Ali bez tog kraja. Onda on je to dopisao. Naravno, ja sam to posle koristio. Hoću da kažem da smo bili na neki način em drugari, em saradnici.
recimo, kad sam ja objavio, znači, Ma šta mi reče, koja je zaista imala tih prvih godina, bila je na top listama u Sloveniji, u Hrvatskoj, ne samo knjiga za decu, nego knjiga uopšte koja se prodaju. Knjiga je bila hit, a ja sam znao, isto Duškov savjet, Brko, ili Brkađe, tako me zvao, ili Brko, Brko, druga knjiga mora biti bolja od prve. Kaže, inače si truba. E sad, ajde, napiši sad, posle Ma šta mi reče, da bude bolja od ove. Tri godine sam ja, ili četiri, naravno, smišljao šta bi to moglo da bude. I smislio još nam samo Alef Ale. I onda je odneo njemu i je Duško rekao, e, ovo može da se štampa, ajde da damo Dušku Petričiću, a on je već radio sa Duškom Petričićem onu TV kuvaricu, znači sarađivali su. Tako da je u stvari Duško mene i upoznao sa drugim Duškom Petričićem. To znači da i dan danas kad nešto napišete, Duško Radović oceni? Duško Radović pročita, oceni, jer posle toliko vremena u čoveku se stvori neka vrsta estetskog praga koji je ili nizak, ili visok, ili najviši mogući. Tako da, ako je čovjek častan i ako osjeća neki dug prema svom učitelju i drugaru, onda neće dozvoliti da nešto bude ispod tog nivoa. Šta mislite, kako bi Duško Radović danas prekomentarisao sliku sa sajma knjiga, gde se oko štanda, gde neke reality zvezde i slične spisateljice potpisuju knjigu? Znam, Duško bi reagovao vrlo burno. A kako se vi osjećate na sajmu knjiga kad vidite štandove oko kojih se skupljaju neki klinci koji... Neka nova čitalačka publika koja čita knjige koje nisu za preporuku. Šta da kažem, kako se osjećam, mislim, pa imam protiv, naravno, ali ne mogu to da zabranim. To nije u mojoj nadležnosti. Ja mogu da kažem neku reč protiv toga. E to je znači, to ne da nema praga, nego ispod praga svakoga, to recimo na televiziji, te farme i to šta se tamo događa. I ti u krajnjoj liniji, i ti listovi, i te vaše kolege, novinari koji to propagiraju i od toga prave radi tiraža i publiciteta, radi prave senzacije i tako dalje. Je li vam se nekad desilo da uđete u nečiju kuću, a da oni nemaju biblioteku ili nemaju nijednu knjigu? Naravno, događa se. Ima ljudi, a ne bi trebalo. Mislim, to bi sad... Kako da kažem? Ne znam šta daju sad kad majka rodi, pa joj nose nešto tamo još dok je u porodilištu. Ja bi da, ako se ima para, da svi donesu po jednu knjigu. A ko može da donese i po neki komplet knjiga tamo. Tako da ta bebica polako raste uz te knjige, da se prvo igra tim knjigama, pa onda da joj se čitaju te knjige, pa da ona čita i tako. To je, ja verujem u knjige, verujem u knjigu kao fenomen. Fascinirao sam se u detinjstvu knjigom kao predmetom prvo. Tako da sam ja u detinjstvu čitao, sad kad se setim šta sam, kakve sam gluposti morao da čitam, jer nisam imao druge knjige. Nekog Putramenta, ruski neki pisac, Stvarnost, njegova knjiga, roman, ogroman i tako dalje. Ali svejedno, čitao sam, pa mi žao kad se završi. Pa onda kad su vidjeli da ja čitam, onda su roditelji počeli da nabavljaju knjige. Knjiga kao fenomen, znači, je savršena, znači, postoji 2500 godina
i više u raznim oblicima i tako dalje. Ja ne mogu da verujem da će sad maloletni tablet ona ili ne znam da pobedi. Ja mislim da to nije moguće. Da će knjiga nadživeti sve to. Znači, čitali ste i knjige koje vam se nisu dopadale, a niste govorili ja o smaranje? Ne, nisam. Mnogo godina kasnije sam ja pročitao Borgesa koji kaže ako neka knjiga počne da vas smara, bacite je, ima na svetu toliko dobrih knjiga da ne možete sve pročitati. Znači, to je jedna od istina koje su ne mogu biti osporavane uopšte. Postoji knjiga koje nisu. Ja sam, zato što sam voleo da čitam, zato sam čitao ono što imam. Čitao sam Borbu koju je otac primao kao službenik u opštini. Ogroman onaj list. Čitao sam od početka do kraja. Voleo sam da čitam. A je naravno kad je došla učiteljica Milica u Ljubiš i donela knjige, donela Branka Ćopića, donela Vini Pua, donela Albera Kamija i tako dalje. Onda sam pošao da čitam prave knjige. Dakle, knjiga kao fenomen prvo, a onda mic po mic i knjiga kao tajna. Kao tajna. Šta nosi knjiga? Evo, knjiga Vidovita je priča na engleskom jeziku u prevodu Byforda. Timothy Johna Byforda. Kakva ekipa za poštovanje. Da. Povodom 60 godina televizije imala sam veliko zadovoljstvo da istražujem po arhivi. I naišla sam na niz zanimljivih emisija. Sad kad pominjate Dvogled, jedna divna scena u kojoj su mladi Ršum i mladi Dragan Babić. Slušajte nas, dečaci i devojčice. Mi držimo u rukama golubove, a hteli bismo da vam pričamo o pticama, o ljudima u slobodi. Vi sigurno primećujete da ih ja sad ugnjetavam, da im u mojim rukama nije prijatno. Njima je 100 puta prijatnije da lete, da su slobodni. Oni su se ispilili da lete, a ne zato da bi ih ja držao u rukama. I sad, pošto ste čuli ovo nekoliko reči o slobodi i o pticama, i pošto ovim golubovima nije lepo ovde u senci topova i tenkova, mi ćemo ih pustiti pred vašim očima na slobodu. To mora da je bilo čarobno iskustvo, jer mi se čini da je televizija baš u to vreme bila ono što svi sad pričaju da nije, a to je edukacija, dobra namera, a rekla bih i neke potpuno čudesne ideje. Pa, mi smo imali samo dobre urednike, sjajne urednike, koji su imali poverenja u nas i tim poverenjem nas obavezivali da u toj slobodi koju uživamo izmislimo najbolje, najefektnije i tako dalje. Kad sam ja recimo rekao da idem na Nordkap, nije bilo uopšte, kako bih rekao, sumnje da ćemo dobiti to, da idemo gore. I naravno doneli smo od Ozgo 10 fenomenalnih emisija, da sad ne pričam. Kad sam rekao idemo sad na Ceylon u Šri Lanku, naravno rekli su ok, idete dole, ekipa formirana. Onda pokojni Ratko Ilić, koji mi je bio reditelj to vreme, uzgator, rekli smo hoćemo Tomislava Pintera da bude snimatelj, pa nema problema. Televizija plaća Pintera, idemo dole i napravimo isto 10 sjajnih emisija iz Šri Lanke. Dakle, kao što deci treba dati slobodu ako hoćemo da od njih izvučemo nešto plemenito, lepo, dobro i tako dalje, tako naravno i novinarima je potrebna sloboda. Mi nijednog trenutka nismo sumnjali da li će to što mi radimo biti emitovano ili i tako dalje. Ali televizija imala i neku drugu vrstu čudesa, nije bilo ovoliko kanala, ali nekako se pažljivije biralo i publika je volela televiziju na jedan drugačiji način. Nije bila jeftina zabava. To je bilo vreme kad je televizija trebalo da zameni film i pozorište, kad je bila fascinacija televizijom, ono par excellence. Kao što je danas fascinacija ovim elektronskim čudesima. Danas govore da je knjigama odzvonilo, kao sad ćemo mi imati elektronske knjige i tako dalje. Pa
Evo danas imamo i pozorišta, i filmova, pored televizije. I radija. Tako ćemo i radija. Tako ćemo uvek imati i knjiga, pored elektronskih knjiga i tako dalje. Želim da knjiga ostane zauvek u modi. Vama želim na ličnom planu ono što ste rekli da biste najviše voleli, sem tih pesama koje se uvek krčkaju u vama, tu titulu pradede. I hvala vam na ovom razgovoru, uvek je zadovoljstvo sresti se sa vama. Hvala vam.